Ćao svima, ćao drugari, želim da vas pozdravim. Prvo da odgovorim na tvoje pitanje. Više mi nisu oči pune suza, sad uvijek naježim, ali to je bilo predno 7 godina, pre tako nešto. Neko zvoji telefon. To je zaista bio jedan prelep osjećaj, to je pre 7 godina na svetskom prvenstvu, a 2 godine pre toga sam osvojio i evropsko, tako da zaista jedne lepe trenutke sam imao u svojoj mlađim kategorijama reprezentacije. Sada idem ka tome da ostvarim i u A reprezentaciji. Sada smo u Katru i mislim da možemo da napravimo neki dobar rezultat. Nego nije ovde reč o meni, ovde je reč o Milanu Boranu i njegovom kampu i o vama, dečacima. Mi golmani puno ne pričamo, mi samo komandujemo odbranom, tako da neću puno da vas davim. Hoću samo da vas pozdravim, da vam poželim puno sreće, uspeha, da slušate trenere, supervizore i svima vama sa kojima rade. Hoću da se zahvalim i Milanu Boranu i Sneži što me je pozvala i što nas je ugostila lepo i nisam imao nikakvu sumnju niti polemiku da dođem i pomognem kolegi da ne na neki način i uveličujem ovaj kamp, tako da sam beskrajno zahvalan što me je pozvao i uvek ću se odazvati kad god bude želeo da budem gost vašeg kampa. Hvala još jednom i puno sreće, drugari.